Dobar dan i dobrodošli u još jednu video kolumnu Vere M. Danas se družimo, dragi moji, u serijalu Festivali. Od danas, draga publiko, možete pratiti novi serijal na mom YouTube kanalu Festivali. U mojoj dugogodišnjoj karijeri oni su zaista imali poseban značaj, obeležili su je, a posebno nosim divne uspomene i divna druženja sa svih tih događaja. Ovaj serijal ću otvoriti, znači, sa Bojanskim festivalom, mojom pesmom, Bojanskom pesmom, koja je učestvovala na festivalu Bojanske poezije u organizaciji Kulturno-obrazovni centar Čukarica, Savez za kulturu So Čukarica, izdanje Dereta, od 600 pesama, u 137 najlepših našla se i moja pesma, inače pod naslovom Kao Dinare. Pre nego što krenem da vam pročitam pesmu, ovako napomenu izdavača ću pročitati. U ovom zborniku Bojanske poezije zastupljeno je 137 najlepših pesama, izabranih među 600 koliko je stiglo na konkurs. Žiri za izbor najlepše Bojanske pesme raduje u sastavu akademik Nikola Milošević, predsjednik Dragan Lakićević, književnik Mileta Ćimović Ivkov, književni kritičar magistar Dragan Tešić, predsjednik Saveta za kulturu So Čukarica i Mila Janković, direktor Kulturno-obrazovnog centra Čukarica. Zaista imala sam posebnu čast i zadovoljstvo da se nađem u zborniku. Znači, od 600 pesama, moja se našla među ovim pesmama i dragim kolegama. Zaista beskrajno hvala svim organizatorima ovog festivala i bila mi, eto, još jednom da kažem da se zahvalim i da mi je čast i zadovoljstvo. Kao Dinare. I ove noći sam tamo, tamo da mi uvek važi zvanica, u magli dima u koloni skitnica. Kao princ bez blaga, veter u daljini, seo sam u krilo svojoj sudbini. I opet je noć moja, i ja sam njen, i opet živim za tren. I zato sipajte, ne štedite, jer ja trošim život kao dinare. Trošim život do poslednje pare, vinom noći bojim, pesmom tražim koju volim. Ja drugačije ne mogu, ne umem, ne. Sve to pod šifrom moje sudbine. I zato sipajte, ne štedite, a ja ću da kitim tambure, jer život trošim, trošim kao dinare. Još jednom, znači, da se zahvalim svim organizatorima ovog festivala, izdavačka kuća Dereta. Bilo mi je čast i zadovoljstvo. Vas, dragi moji, pozdravljam. Znači, družimo se opet u serijalu sledeća videokolumna, sledeći festival. Do tada, veliki pozdrav, prijatno popodne, volim vas i ljubi, verujem.